Dobar dan, dobro mi došli. Danas ćemo raditi jednu super čorbu. Inače, leća se u većini slučajeva radi kao krem supa, ja ću je raditi kao čorbu. Odmah ću dodati maslinovo ulje da se zagrije. Na ulje ćemo dodavati luk. Malo ćemo ga krupnije rezati, ali ćemo ga malo duže pržiti. Prebacujemo u šerpu da se prži. Odmah ćemo pripremati papriku. Dodavat ćemo crvenu i žutu ljutu papriku. Sada ćemo ubaciti papriku da se prži. Dodajemo i crvenu i žutu. Možemo odmah dodavati dalje. Dodat ćemo bijeli luk i njeg ćemo ostaviti u krupnijim komadima. Dodajemo i tikvicu. Ovdje možete kombinovati raznorazne stvari, ubacivati mrkvu i krompir, praviti kao jednu ozbiljniju supu. A ovo je jedna brzinska varijanta. Sad ćemo sve to začiniti. Dodat ćemo još malo soli. Dodat ćemo biber. Kari. Ali samo malo, da nam ne bi kari uzeo sve okuse. Dodat ćemo paradajz pire. Dodat ćemo peršun i kopar. Dodajemo crvenu leću. Nju uzimam u većini slučajeva, zaista se brzo kuha, tako da nemamo dugo kuhanje. I sve ćemo to zaliti vodom i na nekoj srednjoj temperaturi kuhati oko 40 minuta. Došli smo do samog kraja. Čorba se skuhala, možemo krenuti sa serviranjem. Divno izgleda, divno miriši. Na kraju ćemo još dodati par komada svježeg bosiljka. Samo malo da osvježimo čorbu. I to bilo to za danas.
Uživaj!